Postoji mogućnost da se Niški dečiji kulturni centar i odmaralište Divljana spoje, a da zaposleni DKC ne budu oštećeni, kažu predstavnici ove kulturne ustanove, nakon sastanka koji je održan u kabinetu gradonačelnice Dragane Sotirovski. Jutro su u 8 časova i održan sastanak u kabinetu gradonačelnice sa njenim saradnicima i većnicom za obrazovanje. I na tom sastanku smo mi neke svoje nedoumice razrešili, a neke se i dalje razrešavaju, tako da i naš pravni tim, naš finansijski tim radi na tome da uđe dublje u srž informacija koje smo jutros dobili u kabinetu. Ni nakon 2 sata razgovora nije se došlo do rešenja koje bi bilo najbolje za zaposlene Dečije kulturnog centra, kažu u DKC-u. Ipak, kako naglašavaju, pozitivan ishod razgovora je to što će delegacija ove ustanove u buduće biti uključena u sve postupke u procesu spajanja sa odmaralištem Divljana. Dobili smo garancije da ćemo od sada biti uključeni u svaki dalji proces koji se bude radio u okviru spajanja ove dve ustanove i to je otprilike to. Neophodan je najmanje još jedan sastanak da bi se nedoumice zaposlenih u potpunosti razrešile, kaže Marija Cvetković.